Halo. Halo. Gdje si rodak? Tu se, šta imaš? Jesi ti čuli? Jesam. Pa eto, odanaj, treba, imaš ovaca? Imam. Pa, jesi ti bio gor? Gdje? Pa kad je onaj ovce donio. Treba mi jedno janje. Ne, ne, janje nadi. A jesi ti bio gor? Nisam. Kad je on dolazio do? A kad je Ferid bio? Pa, ne znam kada je bio, plekće ja man, ne znam. Pa ne brez ti tako s njim, brato, no. Ha? Jes bio gor? Nisam ba bio, nikad sam pridao bo. A on je, tebi donio one šljive. Šta je donio? Šljive, šljive. Čuješ ti mene? Da čuješ šta govori? Jes ti bio gor? Gdje? Kod njega. Kod Ferida? Ko... Halo, čuješ ti mene? Čujem! Pa ti s men dužan janje. Pa jesi ti bio kod Ferida? Kad? Kad je on bio kod tebe? Kad ti on prodao ono? Šta je prodao? Pa ono što je te prodao. Halo? S kim ja govorim da mi reći? Pa jesi ti to čuli? Čuješ ti mene? Jesam, šta je? Pa šta je bilo s njim? Imaš sijen, hoće sijena. Ir bajersi, tam buvo. O namo tako samo.